budem spreman da branim svoju otadžbinu. Ja mislim da se ti dani polako približavaju. Sa nama je danas urednik infoportala Srbin Info, Dejan Zlatanović. Inače, želeo bih da napomenem da je to jedini portal uz dnevnu gazetu koji redovno i ažurno izveštavaju o problemu sa migrantima. Dejane. Pomoz Bog, braćo Srbi i sestre Srpkinje. Hteo bih na početku da se zahvalim onim medijima koji su ovde došli. A to je, verovali ne, došla je televizija Mađarske, dnevnik, prvog njihovog dnevnika. Došli su federalne... Čak su došli iz Sarajeva, iz federalne televizije, ali RTS-a nema! Nema ni onih slobodnih medija, nazovimo, N1! Nema srpskih medija, valjda zato što mi nismo Srbi za njih. A šta smo mi za njih, braćo Srbi i sestre Srpkinje ovde? Migranti, da nismo mi možda migranti u rođenoj zemlji, pa da nismo vezani. Za njih nije vez ni kad tajkuni opljačkaju zemlju. Nije vez ni kad razbojnik upadne običnom čoveku u stan i taj razbojnik bude Afganistanac, Pakistanac ili iz bilo koje azijske zemlje. A i kad je objave, kao kod Bitev teatra, desio se događaj da je jedan migran, da je grupa migranata napala jednog Srbina. I znate kako su preneli tu vest? Srbin je napao Srbina. To su na... Odnosno, građani Beograda je napao Beograđanina. To su naši mediji. I zbog toga, nažalost, umesto ovdje da nas je 100.000, sad nas je 1.000, ali 1.000 Spartanaca! 1.000 onih koji će da raspale vatru po celoj Srbiji, vatru slobode i istine! Ne mogu oni sakriti istinu, pa da imaju pare 100 Soroša i da im 100 puta Vučić daje pare veće nego što sad im daje. Jer u cara Trojana su kozje uši i tako će se saznati naša istina, a to je da dolaze migranti kao neka Turci na Balkan. Verujte mi, ovo nije ekstremna izjava. Ovo je izjava čoveka koji je snimao zajedno sa, bivajući u patroli zajedno sa ovim momcima. Znate iz kojih zemalja dolaze? U Subotici smo snimili samo ljude iz Afganistana. Nijedan migrant iz druge zemlje, samo iz Afganistana. Šta će čovek od 20 do 22 godine, a to je prosek, iz Afganistana u Srbiji, koji nema ni radno iskustvo, ni profesionalne vrednosti da se zaposli u Srbiji? Šta će on koji je preživeo 40, u zemlji gde 40 godina vlada rat, šta će on u Srbiji koja je udaljena od njega 3-4 hiljade kilometra? A može i više. Došao je ovde da ostane, jer on ne može nazad da se vrati. Jel treba Srbiji 10.000 Afganistanaca? Pitam vas, braćo Srbi i sestre Srbi. Jel ćete se osjećati sigurni kad 10.000 Afganistanaca se razbili po celoj državi? A to je tek početak. Jel u Subotici smo čuli, nisu oni došli iz Subotice tako što su ušli u Srbiju iz Grčke, nego su ih spratili iz Mađarske, a prethodno su bili u Nemačkoj. Drugim rečima, vraćaju migranti iz Evropske unije u Srbiju. E, to je vez za srpske medije. Ne vez, neki reality, nekako
koronavirus od koje niko nije zaražen u Srbiji. Vest je da nam vraćaju migrante, a da je vlada Srbije 2015. godine, a za to imate dokaza na RTS-u, pogledajte njihove snimke. 200.000 i nešto migranata popisala da je prva zemlja u kojoj ulaze jeste Srbija, a po međunarodnom pravu, a o tome je svojevremeno govorio narodni poslanik Nogo kad su ga pravili ludim pre 5 godina, po međunarodnom pravu ti migranti mogu biti vraćeni u Srbiji, a iz Srbije nigde neće otići, ostaće ovde, pa jer nama treba 200.000 migranata iz Azije. Zato, braću Srbi i sestre Srpkinje, morate da shvatite koliko je ozbiljna situacija. Dolaze, što bi se reklo, kosovska vremena. Nisu ugroženi samo Srbi, ugroženi su svi građani Srbije, čak su i muslimani. Ako ne verujete, pogledajte njihove komentare iz Novog Pazara, Sjenice, i oni se bune, i oni imaju problema. Šta mislite, kako je ljudima u Bihaću i u ostalim gradovima, tamo gde su muslimani većina? Dolaze nam ljudi koji i civilizacijski ne pripadaju Evropi. Dolaze ljudi koji su bukvalno bačeni s jednog dela planete na drugi, koji nemaju nikakve veze sa Evropom. A čime će se oni baviti kad dođu ovde? Kad ne znaju, nemaju ni umeće zanata, nisu ni doktori nauka. Ostaje samo kriminal. Jer čega ima u Afganistanu? Heroina i ničega više. A oni samo i znaju time da se bave. Nisu oni krivi. Njih je Soroš i ostala gamad bombardovala. I zato su otišli svojih domova. A ne trebamo mi da plaćamo to što su uradili razni moćnici. Zar će opet Srbi i narodi Balkana da plaćaju ono što su uradili svetski moćnici? I zato je vreme, narode Srbije i svi Srbi, organizujte se. Ako država Srbija ne poštuje svoje zakone i ne radi svoj posao, onda je ne samo pravo, nego i obaveza naroda da se samo organizuje. To postoji u Ustavu Srbije i da brani svoje domove. Ne damo Srbiju! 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 Srbiju! I braćo Srbi, i opet apelujem, znači svaku u svome mestu pravite narodne patrole, organizujte se, gledajte gde idu migranti. Ako vidite da su u grupi više od 5 do 10, stavite pored njih, tražite im isprave. Ako nemaju, nemojte da ih dirajte, ali zovite policiju. Policija mora da ih legitimiše i da vidimo da li imaju isprave da se slobodno kreću po Srbiji. Jer nije naše da se brinemo o bezbednosti da li će nam neko od njih upasti u našu kuću. To mora da radi država Srbija. Samo da znate, po sadašnjem srpskom zakonu, ne do Bog da vam migrant upadne u kuću i napadne vas. Ako se vi branite i slučajno ga prebijete, on može da vas tuži za nanošenje telesnih povreda. Jel to pravedno, braći? Moramo zato da menjamo zakon. Jer znate da je u staroj Srbiji našoj, u 19. veku kad smo je stvarali, do Prvog svetskog rata, prva privatna svojina bila neprikosnovena i niko nije mogao da ti uđe u dvorište, a da kao u Americi nema nalog. E, takav zakon hoću da se vrati.
jer ko će bolje da čuva svoju porodicu nego otac svoje dete i majka svoje dete, nego suprug svoju suprugu i supruga svog supruga. Ko će koga bolje da čuva nego brat brata i sestra sestru. Ne treba mene država da štiti u mojoj rođenoj kući, ali treba da me štiti na ulici. Ko ću bezbedno da se šeta i Beogradom i Suboticom i Preševom i Kragujevcem i Kraljevom i Pirotom i svak i Banja Luka i Zrinjskim i Podgoricom i Zrinjskim zemljama. Za kraj opet ponavljamo apel državi Srbiji. Ako vi ne poštujete zakon i ne sprovodite zakon i ne omogućite da naše ulice budu sigurne i bezbedne, ako vi po zakonu ne legitimišete one ljude koji ulaze u Srbiju i sprečite nekontrolisani priliv migranata, ne obezbedite granicu, samo da znate, u Zaječaru jedna patrolna kola policije obezbeđuje celu granicu Srbije prema Bugarskoj i Rumuniji. Jel možete da verujete? Znači, ako za država ne radi svoj posao, narod će da radi svoj posao. Tako je! A narod da da radi. Narod je stvorio ovu državu. Narod je branio ovu državu. Narod čuva ovu državu. Narod plaća porez ovoj državi. Tako je! I narod će da je izgradi. I opet da je napravi kao i nekada najjaču i najbolju državu na Balkanu, koji će svako rado hteti da živi i da bude šta je najvažnije, Srbin, Srbin, svoj na svome, te je već 10.000 godina, jer mi, za razliku od migranata, nismo pali s Marsa ovde u Srbiji, mi smo ovde vekovima, bili smo i ostaćemo do planete Zemlje postoji. Tako je! Nećemo migrante, nećemo migrante, nećemo migrante, nećemo migrante, nećemo migrante, nećemo migrante, nećemo. Braćo i sestre, za nas takođe pričaju da živimo u nekom izmišljenom svetu, da smo okruženi nekim lažnim medijima i vestima gde migranti prave problem, gde migranti vrše nasilje na našim narodom. Dokazat ću vam da to nije istina. Sada će vam se obratiti naš brat, Nenad Savić, koga su migranti pretukli. Nenade! Dobar dan, ljudi. Ovo što vidite je delo, ili pre bih rekao nedelo, migranata. Vraćao sam se s posla, probali su me opljačkaju na bankomatu, branio sam se koliko sam mogao, onda su mi šipkom polupali koleno i oporavak će trajati dugo i pitanje da li će ikad biti kako treba. Jeba će moji! Gospodin, vrlo kasno, ovaj vola koga vidite, Ilija, je jedini koji je pritrčao da pomogne. Svi ostali su okretali glavu. Ja nikad nisam prošao da pogledam tako kad se nešto dešava. Vadio sam i ljude iz sudara, iz automobila. Radim 15-20 godina u centru grada. Hranim ljude i te migrante sam sretao redovno od kad su počeli da dolaze. Pričao sam s njima na engleskom, ušao sam im u glavu, znam kako razmišljaju, da su iz Afganistana, iz Pakistana, odavde, odande. Uglavnom, vrlo malo je bilo tu žena i deca. Samo u prvom naletu. U prvom naletu su bili žene i deca. Ovo ostalo su sve vojno sposobni muškarci koji su mi sami rekli da su bivši džihadisti. Nekoliko puta su mi to ponavljali dok su dolazili kod mene kad je Ramazan, pa posle 12 da jedu piletinu. E, tad su mi rekli nekoliko puta da su svi većino bivši džihadisti. A mi ih primamo ovde i naša vlast govori kako je to okej. Okay. Meni to nije okej okay i nikad neće biti. 90-ih sam završio u Bosni,
u rat, zna vrlo dobro ko su oni i kako razmišljaju. Danas ih pusti, za 6 meseci slikaće se s našim glavama u ruci. Budite sigurni. Nisam, ne mrzim nikog. Znači, gledajte sam i na njih, ok, ljude, ali to su vrlo retki primjerci. Znači, ovi ostali su katastrofa. Oni su došli ovde da pljačkaju, ubijaju, pale. Ovo je za njih raj na zemlji. Džihad. Došli su sa sabljom, samo što je nisu isukali, a mi smo im otvorili vrata, to je naša vlast trenutno. Hvala puno našem bratu Nenadu. Hvala ti što si skupio hrabre da se bojim se dobro i hvala. O tome da ne pričam. I ako bude neki pritisak, neka budu sigurni da će to javno da objavim. A već su počeli. Hvala puno, brate. Neka nam je Bog u pomoći svima. Dobar dan, dragi ljudi. Ja se zovem Natalija Rangelov iz Pirota, imam 25 godine. Preduzetnik sam i vozim taksi. Nimalo nije lak posao, ali sam se ja u tome pronašla. Vozila sam razne ljude i dobro i loše, ali ovo što mi se dogodilo sa migrantima ostavilo je na mene veliku traumu. Tog 21. novembra 2019. godine u Pirotu na autobuskoj stanici primila sam 3 putnika migranta. Zahtevali su da ih vozim do prihvatnog centra na 4. kilometru. Mog brata, našeg brata, Nenada Stanica, da nam se obrati. Nenada. Dragi braći i sestre, pomaže Bog. Bog pomaže Bog. Evo, dokazala je ova vlast, kao i sve prethodne, da su nesposobni da se bave narodom. Mi smo izuzetan primer, 156 dana smo u protestu u Pionirskom parku, nisu mogli da nas ispoštaju u najosnovnijim zahtevima, da ispoštaju našu borbu. Takođe smatramo da nisu sposobni da brane i odbrane ovaj narod u ovom nesrećnom vremenu, verovatno koje dolazi, vidimo da nam se sprema džihad. Mi ne možemo verovati ovim vlastima, pogotovo ne posebno nekim ministrima koji nisu ni vojsku služili. Ja u njih ne verujem. I ovu pedersku vlast. Bravo ljudima, tako je, braći. Nećemo im dozvoliti da nam oni vaspitavaju decu. Nemamo poverenja u njih da nas brane. Moramo stati uz ovu omladinu. Kada dođe do krvavog posla, mi ćemo biti tu kao i uvek. Jedina naša pripadnost je otadžbini narodu, vama! Nikakvim političarima, nikakvim pozicijama, opozicijama, više nikada! Samo narodu! Tu smo za narod! Mi smo ginuli, ginut ćemo opet, časno! I da znate, broj, čast se ne meri brojem, nego obrazom. Nema veze, nek nas ima 1000, ima nas još hiljadama. Samo je problem, kako neko malo pre reče u medijima, u RTS-u tom, moram reći, smrdljivom. Hitili su se sa nama u ratnim pričama. Heroji ovamo, heroji onamo. Naši heroji umiru u bedi. Oni više nisu socijalni slučaj, oni su bednici, beskućnici. Tu je RTS podbedio najviše, nije dozvolio da kažemo neku istinu, kao i ovo što se dešava. Svaki dan napadaju naš narod ovde, seku, evo ga brat po oružju koji je bio, veteran, napadnut. Ova devojka, napadnuta. Svaki dan nam policija govori kako se... Govore ljudi, neće da kriju, ali to ne može u medijima se čuje. Izađe ministar odbrane i kaže, to su sporadični slučajevi. Znači da lažu. I nas su slagali. Samo su pokazali da im nije stalo. Što se tiče nas, nisu nas dostojni nikada. Tako je! Neću da oduzimam vreme. Samo bih pozvao moje veterane, počasni pozdrav otačbini i narodu. Živjela Srbija! Živjela! Jo,
Još jedno veliko hvala svim veteranima. A sada će nam se obratiti diplomirani politikolog Dragan Filipović. Dragan. Hvala vam svima što ste došli da pokažemo nevladinim organizacijama da se ne plašimo njihovih tužbi, da se ne plašimo medija koji šire lažne vesti o nama. Kaže Vladimir Sucić iz Komesarijata za izbeglice da migranti nisu napali ni jednu ženu u Srbiji. Ruga se žrtvama i govori da one trebaju da izađu imenom i prezimenom i da kažu koga su to napali. Zna da se ljudi plaše, ali učinit ćemo mu sad uslugu i reći ćemo koga su napali proteklih godina. Ova devojka ovde se zove Nataša Niković. Migranti su je napali u Obrenovcu. Ona je novinarka. Ova žena se zove Aleksandra Ignjatović. Migranti su je pretukli na Dorćolu pred njenim mužem. Takođe novinarka. Da li primećujete nešto? Prenosi se samo kada napadaju novinarke. Ova žena se zove Nataša Kovačević. Njoj su napali ćerku od 10 godina. Ne smemo da pokažemo sliku deteta jer je to protiv zakona. Ova slika je iz Subotice. Ovom dečaku su migranti isekli lice skalpelom. Da li mi to radimo njihovoj deci? Gde je kontraslučaj? Svetlana Palić, koja takođe radi u komesarijatu, kaže da migranti nisu pravili veće incidente. Kada migranti pokušaju da snime silovanje u Subotici, to nije veći incident. Kada migrant stavi pancir i uzme nož, ide po Novom Sadu i napada ljude, dok viče Allahu Akbar, to ne samo da nije teroristički napad, to za njih nije veći incident. Kada ilegalni migranti upadaju u kuće sa sekirama i prete devojčicama, to nije veći incident. Kada kasape decu skalpelima, to nije veći incident. Šta je onda veći incident? Pa da ubio neko, to je... Pa da vam kažemo šta su veći incidenti. Migranti su 2016. godine za Novu godinu u Kelnu silovali, seksualno zlostavljali, tukli 1500 žena samo za jednu noć. Jel to treba da se desi u Srbiji? Ne, nikad! Jel će to onda biti veći incident ili će nam ponovo reći pa nisu svi takvi? Jel trebaju svi da budu takvi? Jel treba svaki da počini po jedno krivično delo da kažemo da imamo problem? U britanskom gradu Rotterhamu je postao fenomen. Mnogi nisu čuli za njega. To je ono što zovu grooming gang. Grooming bande. Koje kidnapuju devojčice evropskog porekla, drže ih po podrumima, drogiraju ih, iznajmljuju ih svojim prijateljima i komšijama za silovanje. 2019. godine, samo te jedne godine, bilo je 19.000 žrtava grooming genga u Britaniji. Znate ko čini napade? U 84% slučajeva to su bili migranti. Prema istraživanju njihove Quilliam fondacije, to oni kažu za svoje ljude. Sve te države, Nemačka, Švedska, Velika Britanija, su htele da zataškavaju nasilje. Za Keln se nije čulo danima. Nijedan novinar nije smeo da objavi vest. Angela Merkel je zabranila. U tom Rotterhamu, gde ima 1400 žrtava, imajte u vidu, to je mali gradić sa samo 200.000 ljudi. Godinama su zataškavali nasilje. Znate kako su istarali pravdu lokalni ljudi? Izašli su na ulicu. Žrtve su morale da protestuju na ulici da bi policija počela da istražuje. Znate šta su mediji uradili? Nazvali su ih fašistima. Na kraju se policija izvinila i rekli su da nisu hteli da istražuju slučajeve jer su se bojali da će migrantska zajednica da ih optuži za rasno profilisanje. U celoj ovoj priči mi smo loši momci. Veterani nam spavaju po parkovima, a migranti su ugrožena grupa. Deca se boje da idu do škole, ali migranti su ranjiva grupa. Žene se boje da idu ulicama, ali mi smo postali pretnja po bezbednost.
kada migrant istuče Srbina u Loznici dobija kaznu 5000 dinara. Toliko svako od vas vredi, može da vas pretuče za 5000 dinara. Ali uprkos tome govore da mi trebamo da se nađemo na udaru zakona. Mi smo politički nekorektni, ali oni nama lepe psihijatrijske etikete, govore da imamo neke fobije. Izmislili su ksenofobiju, fobiju koja ne postoji i sada nas etiketiraju. Svi zna da imaju fobije. Trump ima fobiju, Viktor Orban ima fobiju, Marine Le Pen ima fobiju, Nigel Farage ima fobiju, Salvini, pola Poljske, pola Mađarske, pola Češke, svi imaju fobije. Samo su oni normalni. Ti ljudi koji su doveli terorizam i masovno silovanje u Evropu. Oni su racionalni, a mi nismo. Došli smo ovde da vam kažemo da se ne plašite, borimo se protiv migracije, sve radimo javno, to nije krivično delo, iako bi neki voleli. Neki bi voleli da nam ukinu pravo na slobodu govora. Onima koji su planirali da u Srbiji prave neki nulti migracioni saldo, hoćemo da poručimo da malo pogledaju kako se to završilo na zapadu i koje snage svuda u svetu pobeđuju. Oni koji hoće da daju pare za migrante, koji tvrde da Srbi to podržavaju, neka sami uplaćuju. Uplaćujte SMS migrantima kao što se recimo deci uplaćuje za lečenje. Možete slobodno svi da povezete po jednog pa ga vodite kući da živi sa vama, a onda posle 5 ili 10 godina nam recite kako vam se to sviđa. Došli smo da pošaljemo poruku imigrantima. Prevedite im na njihovih 100 jezika da ne dolaze u Srbiju jer ovde nisu pozvani. Hvala! Hvala bratu Draganu. Takođe, želeo bih sve da vas pozovem u petak u 18 časova da podržimo litiju za Crnu Goru. Tako je. Ispred Crkve Svetog Marka. Pored islamističkih znakova koje su ostavljali, koje niko nije procesuirao, i niko nije ispitao ko to radi i ko to ostavlja. Viđali smo bilborde kako su oni dobrodošli i kako će neki živeti sajno sa nama. Pa jedna ministar ne mi... ...ne sankcionišemo šta radi naša vojska i policija, šta rade državne službe, jer se vi bavite nama, da li smo mi državni neprijatelji ili oni koji nam dolaze da nas pokore. Sa vrha države je prošla informacija od vrhovnog komandanta da samo odgovornom politikom ćemo mi, primajući migrante, kroz 10 godina imati radnu snagu i povećanje nataliteta. A s kim će oni, Aleksandre Vučiću, da povećavaju taj natalitet kad među njima žena nema? Lenta, jedan od vođa žutih prsluka iz Pariza, mi je rekao da se tamo desnica i levica ujedinila i da su prva tačka žutih prsluka i tih protesta stop migracijama. Tako je. Ne trebaju nam mediji, od usta do usta, od kuće do kuće ćemo preneti poruku da se srpski narod nije predao i da se mi smo predali i nikad nećemo, nema povlačenja, nema predaje zbog opstanka naše otačbine, naše Srbije. Nije naivna situacija. Naša vojska i policija ima oko 70.000 ljudi pod oružjem. To je javan podatak. Mi samo možemo se uzdati u naše veterane, jer njih je s jedne strane, nažalost, s druge strane, hvala Bogu, preko 200.000 prošlo ratove u Bosni i na Kosovu i Metohiji i u Hrvatskoj. I mi mladi,
po njihovom uzoru, na njih ćemo se ugledati i zajedno sa njima da nam pokažu kako da se sačuvamo i da čuvamo ovu otadžbinu ako do tog zla dođe. Borbu i da javno izađu i da pričaju o nasilju koje su doživeli. Mi ćemo ih zaštititi i pravno i fizički. Nemaju čega da se plaše. Ovo je naša Srbija, naša država! Zamolit ću vas da se odavde raziđemo mirno i dostojanstveno, da bi mogli da nastavimo ovu našu kampanju. Ovo je tek početak, budimo svesni šta nam se dešava, vi ste svesna Srbija, vi ste naš narod, hvala vam svima! Migrantima ograda, građanima sloboda. Hajmo svi. Migrantima ograda, građanima sloboda. Migrantima ograda, građanima sloboda. Migrantima ograda, građanima sloboda. Migrantima ograda, građanima sloboda. Uvek je bilo žito u kupolju. Znači, krivično delo najteže za izdavljanje. Za izdavljanje, izdavljanje. Ajmo. Ne, ne, zna da je kao. Postojimo, ovo je naš grad, nije niko. Naša Srbija. Naša zemlja i tu smo samo 10.000 godina. Pa naravno. Pa naravno.